Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan predivan ručak, pre svega brz, nije nešto ni skup, jednostavan, nešto što svako voli, pa se nadam da će i vama da se dopadne. Ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam neko pileće bijelo meso, ja imam ćureće, ovdje ima oko 350 do 400 grama i to ćemo da iseckamo na sitne kocke. Evo ovako, ja sečem neke srednje kocke, znači nisu ni male, a nisu ni velike. Sad ćemo ovo meso da propržimo blago na malo ulja. Stavit ću vrlo malo bibera preko i malo soli, može i malo začin, ko šta voli. Ja volim da dodam i malo začina, a vi ukoliko ne volite, vi nemojte da stavljate. Stavit ću malo ulja u tiganj i volim jednu malu kockicu putera da dodam. Stavit ću na šporet i prodinstat ću onako blago da pobeli meso. Ovdje imam oko 250 grama ovih svežih pečuraka i treba nam jedna glavica srednje veličine crnog luka, to ćemo sada iseckamo sitno dok se meso prži. Meso ću sad da vadim, pošto je već gotovo, u jedan tanjir. Pa ćemo ovdje da propržimo luk u ovom masnoću. Sad mogu da dodam i pečurke. Testenina nam se već kuva. Ja sam stavila ove tagliatelle, vi možete obično makarone, znači po izboru. Dodala sam 300 ml pavlake za kuvanje i sad ćemo to malo da posolimo i da malo krčkamo, da napravimo malo kao krem. Kao što ste vidjeli, ja sam dodala jednu malu kockicu mozzarella sira. Možete da stavite i parmezan. Dodala sam ovu prženu ćuretinu, pa ćemo samo par minuta da prokrčkamo, a onda ću da dodam i testeninu. Testeninu obavezno procedite, isperite malo pod mlaku vodu i sve stavljamo. Sve to lepo promešamo. Najbolje ovako da uzmete dve viljuške. Jako je sočno, verujte mi, ovo je tako divna testenina. Pripremljena na ovaj način, ovo morate da probate, specijalitet pravi. Predivna testenina, verujte mi, ovo je jedan poseban ukus zbog ove piletine i ovih pečuraka. Sočno, fino, nešto na brzinu, a danas svi volimo ovakav ručak. Ja se nadam da ćete da probate baš po ovom receptu, bit ćete oduševljeni ukusom. Eto jedna ideja, ja se bar nadam da sam vam bar malo pomogla danas šta bih mogli pripremiti za svoju porodicu. Moj suprug kaže da je ovo baš prava pašta šuta i ja se slažem, stvarno morate da probate i da mi pišete u komentarima. Ovo bi bilo za danas, sve vas puno pozdravlja vaša Aurora. Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom.